Dragi prijatelji, dobro večer, veliki pozdrav iz Užica za sve gledalce emisije Nikad nije kasno i pratioce portala Grand Online. Želeo bih ovom prilikom da vas pozovem da ostanemo u našim domovima sa svojim porodicama, jer nam je tu i najlepše da budemo odgovorni prema sebi i prema drugima. Budite raspoloženi, strpljivi, obazrivi i smatram da je to jedino ispravno u ovom momentu. Da će Bog da se ovo zlo brzo završi, da nastavimo sa druženjem, sa dobrom pesmom i lepim stvarima u životu. A mi ćemo za ovu priliku otpevati refren jedne lepe pesme. Evo Đorđe prvi put pred kamerama. Sa bojrit, da, sa instrumentom, a Luka i ja ćemo vam otpevati evo tu pesmu. Može.